Ljudi, vratili smo se nazad, druga epizoda sa Markom Jarićem, ali ovog puta igramo Horse, ali na srpskom. Tačne, konja. Marko, započni sa slovom. Jel znaš pravila igre? Zadeš mi slovo, ali moraš da daš koš. I onda kad daš koš, ja moram da ponovim identično to što ti uradio. Aha, dobro. Znači, sve mu je jasno. Sve mu je jasno. Ali ipak je red na mene da ja pokušam da mu zadam nešto. Pazi, Bobi je ovo uspeo kad sam mu zadao, verujem da će sve biti lako. Znači, idemo odavde. Kroz noge, uradiš ovo valjanje, ideš na polaganje. Svam. Noge. Isto ko rolling, upravo to. Isto ko rolling, samo se da isiš. Da imam 400 godina. Ali uzmi u korist da Bobi ima 2.30. Samo lagano, ne moraš prsa ništa. Tap, valjanje, bravo. I polaganje, ajde! Idemo na sledeći slov. Ajmo sad da probamo mi sa iste tačke kao što on meni zadao. Ajde. Žvaka. Ovo je zadao. Prišio. E, idemo sad ljudi moji na jedno polaganje. Može? Ajde, da se redimo tako. Zadiš šta god. Šta god sjem za kucavanje. Evo, već krenem da kucam. To je bude x faktor. Dobro. Ajde, ti što desno levo ti znači? Ajmo! Mora teže. Kroz noge. I ipak ništa. Ajmo mi opet na polaganje pritisnuti. Polje što strani ideš. Zasno. Kako bi kucao. I believe I can fly. Opa! Jedan od retke koja je ovo lagano uradio. Ko da zna šta radi? Ajmo što je listo. Ajmo, samo nemoj visoko, tik da je tako. Ajmo, KO! KO! Ajmo ovako. Znači, tap kroz nogu i uradiš odavde promenu. Znači, ideš sa levom, prednju vraćaš šuta, ne sa desnom i šut. To su ove su trojke. Da, nema šta, noge isto zaboleti. Ne! Ajmo to, mare! Sad će da me reći opet koji je na basketu. Idemo. Trojka iz mrtvog ugla, već će vidi. Ne, čuo sam ovo raditi. Aha, može. Ajmo. Bravo. Namještaj ruku, nema nikako znaš. Idemo. Dobro, dobro. Aha. Šta ti imaš krv? Nema ništa. Ajde, sad šta ću dobiješ. Jel moguće tako? Koje je prvo slovo? Baš to. Branim ja to slovo, sad što... Ajde, čekajte ovdje, na ovdje čekajte. Jao, znao se! Ajde na ovo da vidimo, dajme, čekajte. Čekajte na ovo. Idemo. K protiv K. Nikad bliži. Znak Euroliga. Nikad bliži, idemo. Da, lako. Šta bi mogao? Ljudi. Sorry, ajde vidim kako će ovo. Kroz noge. 360 kroz noge sam bio. Jesi vidio? Jesi, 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 za leđe. Ne, kroz noge. Kamera ne laže. Si morao bilo kroz noge. Kroz noge. Ovako? Ne. Svi se po 360. Uradi opet. Zalećeš se, ideš sa levom pasom. Leva, da. To je to. Kako bi išlo, sam se koncentriš da se desno moraš da položiš. E, s obzirom da ovo posljedno slovo i da nije lako ni meni ni tebi, imaš 3 šanse. Ajmo. E, to je to.
Ajmo. Već vidim da se dati, to je straće. Ajmo. Straće, straće. Idemo. Ajde! Bar u nečemu ako uopšte postoji šansa da ga pobedim. Ja sad ovo ovdje. Ajmo. Sad sam isprovocirao. Na šta možeš na prstu? Kako si, znaš da vrtiš lopta prstu? Hajde vidim samo da ti znam šta, da li mogu da ti dam to. Može. Ljudi, bacanje. Dok vrtim loptu na prstu i šutim. Može. Opa, čekaj. Ajmo! Baš sreća. Ovo je baš bilo. Da, ovo možemo da do sutra da igramo. Bolje da se šutno spalo. Ajmo. To si jednom dao. Dao sam, grubije. To je to samo sa 360. Ali nema šanse što dati sad. Nemoj se da skočim. Idemo na ovo lagano. Sorry, ne, ajde prvo malo sa tehnikom. Ok, idemo dalje, Mare. Tap, tap, po pijanicu, manjicu. Dobro. Oćete desno, gle. Unutra, s polja. Samo je da očekaš iznutra da je pikneš da ostaviš. Dobro. Čim ostaviš, tup, tup, različiš na levu. I vidiš što ti dalje. Tup, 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 tup. Nema šakica. Ajde. Pa nema te uvijek. Pa, pa, probaj. Tap, tap. E, ajde bez ono kroz noge, samo ovo se vanicu. A znam, ali ovaj skok posle, nema šakica. Ne, ne, to ne treba, bez toga. Bez toga. Idemo da ovdje. Gledaj, Mare, ovako. Slobodno stavi što više napred ispred tebe. Znači, tap, tap. A ti dižeš ovo na ono. Tako je, tako je, tako je. Diš iz kolena. E to, tap, tap. I sa levom isto. Ajmo. Tap, tap i polagaj. Može šut. A uvatio si. To je to. Tap, tap. I levo. To je to. To je to. Lagano. Ma da, moram imat nešto teže. Ajmo. Ajmo opet ovo polaganje, to mi se je interesantno, zato se mučim i ti ja. Ajde, bar obič! Pa ne, ali gdje gađaš kroz noge, valjda. Ne, pa nije, nema to veze, ja sam ti zadao kako ja mislim da treba. Znaš, ne. Samo je položi sad. Ajde, još dva pokušaj, znaš što zadnji pokušaj. Ajde, ajde. Ovo nije teško, sad ne moraš kroz noge. To, polagaj. Ajde, ajde, e pa to je zajedno, zato što ti izlazi ovdje kroz glade. Treće, sreće! Ja, ljudi, neću sam ništa govorim, zašto ćeš precizirati. Ajde! Pobjeda! Pobjeda! Bar nećemo da su se pobedili, evo da. Evo je, bar nećemo. Bravo, Mare. Smijem da završimo sada ili... Sad završavaš. Pi vode, šta hoćeš, može iš kući, sad sam pobedio. Ko Jordan kad igra sa stonim teniserima, znaš da to priča? 2 hours later. Tako da, to je to. Sad možeš da ide kući. Pobedio sam ga u nečemu.